35 godina očekuje đake prvake. Radujemo se što ste baš vi i naredna generacija prvaka. Škola je mjesto gdje naučimo da pišemo, čitamo, računamo, rešavamo zadatke, ali i gdje se družimo, smejemo i pevamo. Danas je značajan dan za vas, jer danas krećete na put znanja, a u tome će vam pomoći vaš učitelj i učiteljica. Evo kako izgleda naš školski život. Naša škola i mi. Škola nam je izuzetna, deca vredna i pametna. U njoj radi znanje kruže, svi se uz to lepo druže. Ovdje slova smo učili, prvi put se zaljubili. Drugara smo prave stekli, svakom nešto lepo rekli. Učit ćemo vredno dalje, uz petice i medalje. Pratit će nas dobra volja, budućnost će biti bolja. Posućemo staze cvećem, našim znanjem i umećem. U svemu smo prava slika učitelja, nastavnika. Od prvaka do osmaka, nigde nema boljih đaka. Lara će nam odrecitovati pesmu o Sari i Bukvaru, prvoj knjizi iz koje učimo slova. Listala je Sara stranice Bukvara. Dobila od bake knjigu za prvake. Knjiga sasvim nova, sve slovo do slova. U azbučnom stroju, 30 na broju. Ćirilica laka, za đaka prvaka. Napisala je ruka Karadžića Vuka. Da vam kažem nešto u poverenju. Nemojte da budete kao Iva, jer đaci trebaju redovno da rade domaće zadatke. Ja, učiteljice, ne mogu sve stići, jer moram spavati i u školu ići. Redovno treniram plivanje, karate i pevam u horu, to i sami znate. Na Facebooku imam 300 prijatelja, 2 sata sam tamo, da me mine želja, lična higijena, vreme mi uzma. Zatim, na TV-u uvek nešto imam. I najmanje 3 put moram dobro jesti. Malo je vremena da se sve to smesti. Sve u svemu, dan je suviše kratak. Pa kada napišem domaći zadatak? Sada će vam se obratiti direktorka škole Milka Vasiljević. Ja ću početi današnji dan sa tim da vam prenesem pozdravno pismo ministra Ružića. Draga deco, dragi prvaci, danas je mnogo važan dan, jedan od najvažnijih u vašim životima, jer postajete đaci, učenici, školarci. Važno je to što ćete steći nove drugove i drugarice i biti ponos vašim učiteljima. Ove godine imamo 15 odeljenja, samo 5 od imamo jedno, sve drugo po 2, ko će kažem da se povećava broj dece na Zlatiboru i postajemo na neki način internacionalna škola.